Gorane, vlada Srbije na sednici koja je održana u 14 časova usvaja sva neophodna dokumenta za sutrašnji dan za prvu međuvladinu konferenciju Evropske unije i Srbije. Prvi dokument koji je usvojen danas na vladi je uvodna izjava Republike Srbije o početku pregovora sa Evropskom unijom. To je taj okvir u kome Srbija navodi šta hoće od Evropske unije, navodi da želi da bude član i u načelu navodi kako bi trebao da izgleda proces pregovaranja, makar sa strane Srbije. Ono što je daleko važnije za vladu Srbije u ovom trenutku, to je kako će teći pregovori kada se otvori poglavlje 35. Poglavlje 35 možda najviše zabrinjava Beograd. Tu će se nalaziti sva ona pitanja, otvorena pitanja vezana za Kosovo i odnose Srbije i Kosova, sve ono što nije do sada rešeno i sve ono što će očekivati Srbiju u budućnosti. Vlada je danas zato usvojila platformu za pregovore baš kada je to poglavlje u pitanju, poglavlje 35, i sačinila je delegaciju koja će pregovarati o tim pitanjima. Na čelu te delegacije biće Aleksandar Vulin, ministar bez portfelja zadužen za Kosovo. Uz njega biće to još i Veljko Odalović, generalni sekretar vlade, zatim Marko Đurić, savjetnik predsjednika, kao i Tanja Mišević, glavni pregovarač Srbije sa Evropskom unijom, ali i predstavnici različitih ministarstva od financija do energetike. Pokrivena je svaka oblast koja će biti otvorena u ovom procesu. Šta tačno stoji u platformi još uvek je tajna, kaže ovde vlada Srbije. Onoga trenutka kada se otvori poglavlje 35, kada počnu pregovori, znaće se i šta stoji u platformi vlade Srbije. Poslednje pripreme pred odlazak u Brisel za prvu međuvladinu konferenciju Evropske unije i Srbije, vlada je precizirala platformu i usaglasila pitanje vezane za pregovarački okvir. Taj dokument sadrži stav Srbije na pregovarački okvir Evropske unije i naš pogled na pregovarački tok. Poglavlje 35 neće biti zamena za dijalog u Prištini. Tu neće biti dijaloga sada da Srbija će nešto morati da prihvata što nije prihvatila u dijalogu. I mislimo da je to istorijski veoma važno rešenje da se ta tema pojavlja u poglavlju 35, a ne da bude praćena kroz sva ostala poglavlja. Preciziranje se pre svega odnosi na poglavlje 35 posvećeno Kosovu, ali i na ostala pitanja poput referenduma o pristupanju Evropskoj uniji, koji bi mogao da bude održan 2019. godine. Da biće svakako ne lakih stvari za rešavanje, ali slušajte, ako je naš cilj, a ja evo sada želim da vam kažem, naš cilj je da naš posao završimo pa i uz pomoć ovih mladih ljudi do 2018. godine, da mi sve što je do nas završimo do 2018. A onda više nije na nama da li ćemo biti primljeni 2020. Ja očekujem da postanemo deo Evropske unije, a znate da nisam čovek koji daje optimistične izjave. Sutra je važan dan za Srbiju, kaže Vučić, pa će se pitanje vanrednih parlamentarnih izbora ostaviti za kasnije. Odgovor, međutim, nećemo čekati duže od nekoliko dana. Ipak postavilo se pitanje, da li će Branko Ružić, ministar bez portfelja zadužen za Evropsku uniju, zadržati ministarsko mesto ukoliko ne bude izbora? Ne bavim se špekulacijama da sačekam još koji dan. Inače, Branko Ružić je naravno kao ministar za evropske integracije, da li se to tako zove, svakako biti u našoj delegaciji u Briselu. Sa druge strane, premijer kaže da se izbori raspisuju onda kada je nemoguće da stranke vladajuće koalicije rade zajedno, a to, kako je rekao, nije slučaj kada je reč o koaliciji koju sada čini vladu Srbije.